Devojke, prijavite se. Počinje novi ciklus zvaničnog izbora i vi možete postati Miss Sveta, Miss Universe, Miss Evrope, Miss naše zemlje. Dobiti stipendiju Megatrend Univerziteta za školovanje u inostranstvu. Postati zaštitno lice mnogih kampanja. Snimati reklame. Postati uspešne i slavne. Pokrovitelj izbora Ministarstvo trgovine, turizma i usluga Republike Srbije. Generalni medijski sponsor Televizija Pink. Kompanija Miss You pod licencom Miss World čeka na vas. U punoj sali Doma omladina u Vranju, Saša Đelić, glumac, režiser i maneken, Fashion Miss You agencije, oduševio je na premijeri monodramom Ja kao žena. Jedini prisutan medij bila je televizija Kaktus. Open Gangnam Style. Gangnam Style. Hvala na kraju.
E, a zamislite one žene koje kažu da se ubila za nekog muškarca. Ja, kao što vidite, još te nisam vidjela i ne pravila da taj stvar mislim, zašto da se ja utepljujem za njih, zašto se nekaj ne pravila za mene? Ne, ja svako muško tretim za ovo neprijatelja i okupatora. I borim se žene koliko mogu. Svaki dan se doteram, maksimalno su pet, a samo sedam. Pa da mi vidite da samo trče mi prosjače. Bore, mrš malo vi mušku. Čekaj, ovo su prvo počele, tako ili nije tako? Ja sam samo ovaj, ja vidim ti ruke. Ja vidim. Pre drago što je elegantno, malo, ženstvenije. Ona, neka, ajde srbik iz prsa. Nemoj se koji nekako ovca pred kukom. Thank you.
Nisam očekivao da će biti sala toliko puna, ali eto, desilo se. Hvala puno Vranjancima, hvala puno svima na podršci koji su došli da me podrže, jer je ovo prvo moje samostalno delo. Zahvalio bi se televiziji Kaktus, zahvalio bi se Forumu žena koji su mi bile podrška i svim građanima. Koliko dugo je trajala priprema? Pa priprema predstave je trajala negde oko mesec dana, možda i više.
Ko ti pomagao? Bili su dosta su mi pomagali i dosta saradnika sam imao na predstavi, što odavde Vranjanaca, što Nišlija. I ja planiram sa ovom predstavom da idem na festival. Na sceni si izgledao puno lepše nego mnoge žene ovde. To je kompliment. Jeste, jeste. Pa ko ti pomaga u tome? Ovako, ja pre svega moram se zahvalim moje prijateljici i moje drugarici. Za kostim i šminku je bila zadužena Maja Jovanović. Moja malenkost. Da. U duploj ulozi večeras. Jeste, jeste. Novinar šminke. Da. Šta ću? Ona mi je dosta pomogla oko same pripreme predstave, moram da kažem. Da li planiraš da gostuješ negde van Vranja sa ovom predstavom? Da, moram da se pohvalim da ja imam već zakazana gostovanja. Imam 6. 7. i 8. mart sam u Nišu sa ovom predstavom. To je u Domu Vojske u Nišu. I ja se nadam da će tamo biti isto publiki kao što je i večeras bilo. I mi ti unapred želimo svu sreću i ne sumnjamo da će biti više ljudi nego što je bilo. Hvala vam puno. Zimska mo, šema televizije Kaktus na ovim prostorima najgledanije. Program televizije Kaktus najbolji, najmuzikalniji. Lude ankete kao ove lude krave. Dođe mu kao osveženje programa. Hot noćni program za prave muškarce. Program televizije Kaktus. Javite se da mu budete sponsor.